Pojedine poznate ličnosti nadaju se svetskim karijerama, dok se neke zadovoljavaju i regionalnim uspesima. Iako mnoge poznate ličnosti sumnjaju u poslovne potencijale kolega, neki od njih su dokazali da su spremni za poduhvate na svetskom planu. U kratkom pregledu koji sledi, pogledajte koga smo gostili u današnjoj emisiji. Mislim da ne treba to više komentarisati u vezi toga. Živa sam, dobro sam, fenomenalno se osjećam, radimo i funkcionišemo. Hvala Bogu što i naravno svima vama želim. No rolling, rolling down the river, pa onda svi se nešto foliraju, svoj fazon, tako neke fore. Stvarno smo gledali da miksamo da bude veselo. Znam, ja mislim da sam dosta blaga, ali u odnosu na supruga ja ću izgleda biti babaroga. Tako da, očigledno ću ja biti ta koja će morati malo da bude strožije. Lepa Brena i Stefan Živojinović proveli su jedno popodne na reci gde su se fotografisali za potrebe jednog magazina. Pred našom kamerom najveća balkanska zvezda posavetovala je sina na koji način da se bavi show biznisom, a da ne skrene sa pravog puta. Lepa Brena i Stefan Živojinović uživali su jednog popodneva u vožnji gliserom, a sve za potrebe fotografisanja za magazin Hello. Brena i Stefan su nam poverili da su se ovoga puta sjajno proveli na Dunavu i da nemaju često običaj da sa reke posmatraju Beograd. Pa oni su bili mali, nešto smo mi njih vodili, iznemljivali smo čamce, brodići, malo da ih, međutim, sigurno se ne sećaju, ali zaista je Beograd potpuno jedan predivan grad i mnogo je lepše kada ga gledate, u stvari, kada je ovako toplo da ga gledate sa vode i sa nekog čamca, a ovo je prelep jedan vidik uopšte obići videti veliko ostrvo, ratno ostrvo, malo ratno ostrvo, Kalemegdan i uopšte videti ceo taj prizor, zaista izgleda božanstveno. Ovom prilikom Brena se prisetila i snimanja spota za numeru Sanjam, kada je sama vešto upravljala gliserom. Ja sam vozila motore i vozila sam ove male avione i vozila sam jahte, glisere, brze automobile, znači sve što je, jahala sam konje, mislim o biciklu da ne pričam i o rolerima, to je nešto što je nekako sasvim normalna stvar. Tako da gledam da više to ne koristim u svojim spotovima zato što mi, kako bih ja rekla, znači već je viđeno. Verovatno bi za Stefana sve to bilo i novo i zanimljivo i interesantno. Narednih dana očekuje se izlazak Stefanove prve numere pod nazivom Druga liga, koju je ekranizovao u dvorištu njihove velelepne vile na Bežanijskoj kosi. U dogovoru sa stručnim timom, pevač se potrudio da osmisli kreativan scenarijo za prvi spot. Moj neki generalno stav je da manje je više, tako da trudimo se da imamo nekih lepih pokreta, neke lepe koreografije, da džuskamo tako da bude veselo, sad jedino mi ostalo skočim iz aviona i to da stivim ili tako nešto, ali ne znam, vidjet ćemo, stvarno se trudimo da budemo što kreativniji. Ako ne neka tonem sam, zašto si se rastužila, kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju. Iako je Stefan od malih nogu pokazivao muzički talenat, tek sada je odlučio da ozbiljno zakorači na muzičku scenu, te su mnogi zbog toga bili iznenađeni. Kao šta će ti to, kao pored svega toga, ja rekao ljudi pa ja to volim da radim, nebitno gde si, šta si, u kom si statusu, čime, čiji si, kao kakav si, ako nešto voliš,
posveti se time i predaj se. Tako da, a neki su se i oduševili, jer ja sam ono u zadnjih 10 godina gde god sam mogao, malo sam uhvatio mikrofon, zabavljao se, pevušio i tako je svirao malo klavir, nešto onako poluamaterski, tako da negde je bilo onako očekivano barem da se oprobam u tim vodama. Pevač nam je poverio da jedva čeka da počne sa nastupima jer je oformio raznovrsan repertoar. Nisam ograničen što se tiče žanrova i repertoara, volim i strano da pevam Tom Jonesa, ubacili smo i Proud Mary, smo ubacili i mamine pesme i narodnjake i zabavnjake, tako da ja volim to da izmiksam, stvarno smo neke šokove onako ubacili u repertoar, tako da jedva čekam da vidim kako će ljudi da reaguju na to. No rolling, rolling down the river, pa onda svi se nešto foliraju svoj fazon, tako neke pore, stvarno smo gledali da miksamo da bude veselo. Hoće ruku dati da, kad vremena dođu zna. Stefan ističe da su Brena i Boba njegov najveći oslonac kada mu zatreba bilo kakav savet za show biznis. Ako je neko stručan i kredibilan da mi da neki savet, to su i mama i tata i što se tiče i Grand produkcije i naravno ono što se bavi dalje pevanjem već 40 i kusur godina, tako da pitam... Ne, 150 se bavim. 200 godina se ja bavim, nego ja sam imala jednu reinkarnaciju, znate, je uspešnu, drugu, ovo mi je treći. Pred našom kamerom Brena je iskoristila priliku da Stefanu uputi nekoliko profesionalnih saveta za početak karijere. Znači, morate da budete perfekcionistički organizovani, da imate cilj, da stremite ka tom cilju, morate da ste utrenirani, da pazite šta jedete, da pazite šta pijete, da se osjećate... To su ti savjeti i to o čemu mi pričamo u kući. A to je naročito ono što oni svi toliko slušaju. Znači, oni jedino što se ne sluša, ne sluša se ovo što ja sada pričam. Ali živi bili pa videli. Bez discipline, teške i ozbiljne discipline, nema olimpijskog pobednika ni u čemu. Jer ja sam samo nežna žena, a svaka žena tajno nosi u srcu spava lepota njena, a ne u telu i ne u kosi. S obzirom na to da je Brena jedina žena u njihovom domu, zanimalo nas je koliko je suprug i sinovi slušaju kada su životne stvari u pitanju. Oni mene slušaju i gledaju, ja ovo to na jednu uvo uđe, na drugu izađe. To izađe. Pa nije, ja sam stvarno miks tati i mame, tako da ponekad budem onako neuredan, ali uglavnom gledam da je pomognem i da bude to sve lepo i organizovano kako ona voli. Stefan je podjednako dobar i u tenisu, ali poverio nam je da se Boba ne ljuti što nije odlučio da krene njegovim stopama. Igrao sam malo tenis, isto nekako poluamaterski, stvarno sam uživao, volim da treniram, volim da igram tenis, volim taj sport, mislim da je jedan od najlepših sportova na svetu. I uživao sam svaki trenutak na terenu i igrao sam malo i za školu na fakultetu, što me i odvelo u Ameriku. Tako da ne žalim uopšte, mislim, verovatno mu je krivo, ali zna i on koje su to odricanja i koja je to verovatnoća da će neko biti novi Novak Đoković ili Slobodan Živojinović. Ova carica noća smenja sve, drugog pustit ću u svoje odaje. I nakon više decenijske karijere, Brena ima želju da publici priredi nešto novo i drugačije, te nam je poverila planove za naredni period. Predivan je zaista osjećaj kada trajete toliko dugo i kada ljudi vole vaše pesme, kada se još uvek moji filmovi gledaju, kada moji fanovi još uvek drže one moje lutkice čuvene iz 87. godine. Mi ćemo na jesen napraviti zaista jednu jako, jako lepu i promociju i prezentaciju dokumentarnog filma koji govori jednostavno o čitavom, o nekih veoma teških i napornih 10 godina te karijere. Biće tu u celom tom sklopu, biće naravno i novi album
i naravno napravićemo jednu predivnu prezentaciju. Kad hoću izgledam dobro, kad neću baš briga me. U poslednje vreme mnogi mediji bavili su se pevačicinim zdravstvenim stanjem i širili dezinformacije koje su zabrinule njene fanove. Mislim da ne treba to više komentarisati u vezi toga. Živa sam, dobro sam, fenomenalno se osjećam, radimo i funkcionišemo. Hvala Bogu što i naravno svima vama želim. Pozdravili smo se sa raspoloženom ekipom i poželjeli im srećan rad, te ne sumnjamo da će napraviti fantastične fotografije koje će krasiti naslovnicu prestižnog časopisa. Ilda Šaulić izgleda bolje nego ikad, te je očigledno da uživa u majčinstvu i odgajanju ćerke Eme. Pevačica nam je poverila kakva interesovanja ćerka za sada pokazuje, kao i kakvu muziku voli da sluša. Volim te, nisam prestala, iz srca mog nikud ne. Kada god može da napravi predah od poslovnih obaveza, Ilda Šaulić voli da se posveti čitanju književnih dela različitih tematika, te nam je poverila koji roman je svojevremeno najviše oduševio. To su dva nastavka bila, Ljubavnici i kockari. To je bilo Jackie Collins koja je pisala, to sećam se davno, davno, ja sam još bila u osnovnoj školi. Ne znam zašto je meni taj, eto, na primjer, to je bilo jedno ozbiljno štivo za mene u tim godinama, ali eto, to je nešto što pamtim i to je negde bio možda neki početak i uopšte moje neko upoznavanje uopšte sa nekim knjigama i romanima. Pevačica nema određeno doba dana kada voli da čita, već koristi priliku za to kada god je moguće. Kako kad? Volim kada putujem u avionu, jako puno volim da čitam i evo sad je u stvari posle nekog vremena, kažem, od kad sam se u stvari porodila, zaista nisam čitala ništa specijalno, onako nešto sve počnem pa mi nešto ne drži pažnju. Kad si sa mnom ja gorim, dok ispod oka gledaš me, kad odeš ja ne postorim, ko sneg se topim, nema me. Da Ilda može da napiše knjigu o sopstvenom životu, zanimalo nas je kakva tematika iste bi bila. Pa bilo bi tu svega, iskreno ti kažem. Prosto eto od nekog detinjstva pa eto do danas ili možda eto Bože zdravlja, ko zna, možda jednog dana i to bude neka ideja. Mislim da je moj život zaista bio onako dosta kompletan u svakom smislu. Znači bilo je tu i lepih trenutaka i onih manje lepih i nekih porodičnih situacija koje su bile onako i teške, ali su se nekako opet prebrodile. Tako da mislim da bi zaista to bio jedan interesantan roman. Moja mama divno priča svake noći. Ćerki Emi Ilda još uvek nije počela da prepričava dečije bajke, već se još uvek zanimaju slikovnicama. Imamo prvo neke slikovnice, sad se upoznajemo u stvari sa nekim predmetima, pa neke voćkice, pa povrće, pa boje i tako dalje, ali ovaj nije mi još ona za neke pričice, tako da ćemo to malo ostaviti za kasnije. Ponosna majka nam je poverila da njena devojčica odlično napreduje i da je veselo dete. Jeste, pa je ovaj 9 meseci, ja kažem, prosto vreme je proletelo, tako da hvala Bogu, dobro je, napreduje, dobro je, beba, super. Pitali smo Ildu i da li može da bude stroga prema ćerki ili to prepušta suprugu. Znam, ja mislim da sam dosta blaga, ali u odnosu na supruga ja ću izgleda biti baba roga. Tako da, očigledno ću ja biti ta koja će morati malo da bude strožija. Da te budna sanjam, jedini mi hobi, ti si duh u mojoj sobi, je. I iz ovoga primjera je očigledno da očevi sa ćerkama uspostavljaju u potpunosti drugačiji odnos nego majke. Tako je, ja to znam iz našeg iskustva, tako da verujem da će ovaj, i njih dvoje imaju jednu specifičnu jako ovaj vezu od prvog dana, tako da i sada, tako da eto, neka, to su lepe stvari. Ipak Ilda je ubeđena da je ćerka njena kopija, što potvrđuje i njena majka Goca. Da svi kažu sam ja bila dobra beba, tako da eto, da sam bila onako gde me ostaviš, tu me i nađeš, tako da i ona za sada onako dobra beba, eto, to mogu da kažem. Čini se da se Ilda odlično organizuje kada su u pitanju privatni i poslovni život, te je majčinstvo ne sprečava u obavljanju poslovnih obaveza. Hvala Bogu, lepo to ide nekako. Prosto smo dobro organizovani. Ja mislim da je to najvažnija stvar. Zaista mnogo stvari u toku dana završim i naravno da je ono što je prioritet devojčici da se s njom u stvari najviše vremena provodi, ali eto i to kažem, da se šetamo, da se igramo, da budemo zajedno, da ne znam, odemo do mame moje, do sestre, da se vidi sa unom, da se malo njih dve druže, pa onda opet eto uveče neki događaj koji želim da ispoštujem i da se pojavim. Tako da za sad to, hvala Bogu, ide sve dobro.
Pevačica trenutno promoviše numeru Sve zbog ljubavi, a već uveliko priprema i nove pesme koje će objaviti početkom jesenje sezone. Ti si duh u mojoj sobi, hej, živiš kao podstana. Nadamo se da ste uživali u današnjim grandioznim pričama i da ćete nas pratiti i narednih dana u istim terminima. Ostanite uz kanal Grand Televizije. Doviđenje. We'll be right back.